sjajući tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajući tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina imenjuja. I dugovinje golubinje, izvestvo vaše slove se utvrždenije. Ja daj se, Hriste Bože, i mi prosveštej, slava Tebi. Po Jordanije gnišajući tebe, Gospodi, Trojiče s koji javisja poklonenije. Roditele Boga, sinjetelstvo vaše tebe, возлюбljenoga tja sina